Francuski brend Vico je već neko vreme na našem tržištu, ali nije nešto preterano zastupljen. Danas na testu imam njihov najnoviji telefon, View 2 Pro. Ovaj telefon bi trebalo uskoro da se pojavi u prodaji, a meni je zanimljiv zbog svojih fičera, poput ekrana sa odnosno stranica 19:9 i zadnje dve kamere od kojih je jedna wide angle, što nisam do sada viđao na ovakvim telefonima. Pre nego što sam uopšte i probao ovaj telefon, po specifikacijama sam video da ima procesor koji je slabiji nego što je to uobičajeno za ovaj cenovni rang. Ali s obzirom da se radi o ekranu o rezoluciji 720p, vidjet ćete da sve radi bez ikakvih problema. Čak i igre. Pakovanje je sada već standardno kao i na drugim telefonima ovog tipa, tako da ćete u kutiji dobiti telefon, iglicu za otvaranje SIM tray slota, uputstva za upotrebu, USB kabel, adapter za struju i slušalice, što je u poslednje vreme postala čak i retkost. Iako je procesor, kao što sam rekao, nešto slabiji od konkurencije, jako mi je drago što su išli na Snapdragon varijantu, a ne na MTK kao neki drugi proizvođači. Sam telefon izgleda jako lepo, doduše neki će se možda buniti zbog ovog noča na vrhu, ali jednostavno takva je moda u poslednje vreme, ako mogu tako da se izrazim. Ono što je bitno je da dobro leži u ruci, da nije pretarano veliki, da nije pretarano debeo i da jednostavno imate osjećaj da držite nešto kvalitetno. Telefon je u radu fluidan i responsivan, a jako je lepo što ima Android verziju 8 i to se radi o gotovo čistom Androidu. Vico je kod ovog telefona uspeo da napravi najuži notch u odnosu na konkurenciju, ali su zato najdublje ušli u ekran u odnosu na konkurenciju. Za to je najveći krivac velika prednja kamera, ali iskreno mislim da tako nešto vredi. Naravno, u daljem nastavku klipa ćete imati priliku da vidite i zašto. Za sada se pozabavite time kako se ovaj telefon nosi sa multimedijom i svakodnevnim aktivnostima. Ono što mi se posebno sviđa kod ovog ekrana je što nema nikakav gap, što znači da je displej zalepljen za staklo. Gapovi su nešto što smeta ljudima u poslednje vreme, ali ovaj model ne pati od toga. Baterija na ovom telefonu je kapaciteta 3000 mAh, što je veći standard ne samo u ovoj cenovnoj kategoriji, nego i u svim ostalim. A to koliko će vam trajati zavisi od toga kako koristite telefon. U proseku je to nekih 4 sata SOT. Naravno, tu nisam računao situacije kada vam je internet ugašen ceo dan i kada telefon koristite samo za pozive i poruke, jer i sami znate da baterija onda može da traje i po par dana. Video materijale možete gledati u rezoluciji koju podržava vaš ekran. Ovaj video je konkretno snimljen u 1080p rezoluciji, ali kao što ovdje možete da vidite, mi ga možemo gledati u 720p rezoluciji jer je to rezolucija ovog ekrana. S obzirom da se radi o Snapdragon 450 procesoru, rezultati su dosta dobri. U realnosti su nekih desetak, možda i manje posto slabije nego na Snapdragon 625 procesoru. A sada po meni najzanimljiviji feature na ovom telefonu. Pošto ima dve zadnje kamere, od toga jednu običnu i drugu wide angle, možete menjati između tih modova, to jest menjati između tih kamera. Što je jako dobro, i to nisam primetio na drugim telefonima sličnog cenovnog ranga. I kao što možete vidjeti, slike koje ove kamere prave su dosta dobre. Doduše, nisam nešto oduševljen videomaterijalom sa glavne kamere, ali je videomaterijal sa wide angle kamere dosta korektan.
Ipak najbolja kamera na ovom telefonu je njegova prednja kamera od 16 megapiksela koja pravi jako dobar videozapis. Iako je moj deo glave u fokusu i sa najviše detalja i pozadina se vidi dosta dobro. Što se tiče gaming dela, sve igre će raditi dobro na podešavanjima koje će telefon automatski podesiti za vas. Čak i PUBG će raditi dosta dobro. Tako da eto, u ovom delu klipa možemo videti da se telefon bez problema nosi i sa gaming delom. Iskreno, posle nekoliko dana provedenih sa ovim telefonom, kao i posle svega ovoga što ste vidjeli u klipu, mogu da zaključim da ciljna grupa ovog uređaja nisu previše zahtevni korisnici, već mladi i oni koji najviše vremena provode na društvenim mrežama i koji će znati da iskoriste ovakve kamere na najbolji mogući način. Jednostavno, ovakva prednja kamera je kao stvorena za društvene mreže. Za kraj mogu da kažem da mi je bilo jako zanimljivo dok sam koristio ovaj telefon, a da li je on, što se kaže, vaša šolja čaja, ipak morate da procenite sami. Nadam se da je review bio koristan i informativan, a mi se vidimo u nekom sledećem.